Često pričamo o komunalcu, ja to namerno detaljišem da bi ljudi razumeli šta je komunalac, šta se tu dešava, ali ajde da kažemo, ne znam koliko smo to govorili, da je naš platni fond 113 i nešto, skoro 114 miliona. Dakle, to je nekih koliko će biti, skoro 40% od naših prihoda, ili tako? Da su naši osnovni neki rashodi, dakle, tu je gorivo, maziva, delovi, popravke, registracije, gume, promene, kupovine, oni osnovni tekući troškovi, da kažemo, negde su stotinak miliona. I te investicije koje su nama vrlo važne i s kojima se ponosimo upravo zbog toga što ih retko koje preduzeće ima, a mi ih imamo u jednom pristojnom odnosu, u jednom pristojnom iznosu, dakle ove godine je to bilo negde oko 40 miliona. To je onaj kontinuitet, ono što smo mi sebi zadali kao obavezu pre dosta godina, da svake godine za novi vozni park, pa smo opet imali dva vozila, pa smo imali ove radove na Kaleu sa 10 miliona, imali takođe u kontinuitetu nabavku kontejnera, opet 110-15 kontejnera, dakle, nešto što je već za nas postalo normalno, kao eto ti neki tekući troškovi, tako nama, tako mi gledamo na te investicije, to je nešto najnormalnije i to je za ponos. Nije to baš tako u ostaloj Srbiji, ali evo, postoji nešto u Pirotu i mi time treba da budemo zadovoljni. Ja sam prezadovoljan što je, ako imam pravo i da to prokomentarišem, što je to budžet dobio toliko podršku. Jer stvarno nije to loš budžet, sada se može i odvojiti za one ugrožene, i za decu, i za školstvo. 175 miliona ide za naše osnovne i srednje obrazovanje, 136 miliona ide za kulturu. Valjda se to primećuje, malo smo kulturni, valjda. Ide tih 300-400 miliona za te investicije, za infrastrukturu, dakle, jedno lepo stanje, jer sada je pitanje do kad će to trajati, ajde da se nadamo da će to trajati dugo, ne smemo zaboraviti da je tu i dalje, da su tu i dalje radovi na koridoru, da tu i dalje ima para koje dolaze od toga, da je sve više turista, ali eto, valjda će potrajati. Ono čime ste na poseban način, ima vas svakodnevno i onda je ta priča nekako svakodnevna, a da, tu su radnici komunalca, evo ih oni čiste i tako dalje, a ljudi ne znaju da je tu potrebna jedna ozbiljna organizacija i ozbiljan uvid u to šta se radi, ali ono čime ste posebno skrenuli pažnju, to su ovi parkovi koji su urađeni i koje ste darivali Pirotu i koji će ostati za istoriju. Ja kao rođeni Piroćanac plus i ovaj kanal, ja sam zaista oduševljen svim tim. Pa jeste, sad je pitanje, ja sam razmišljao normalno i oko toga pitanje koliko naši ljudi to primete. Ne zato što su oni takvi loši pa imaju nešto protiv komunalci ili ne znam šta da smislimo. Kada na Novom Beogradu zasadite tri stabla, to ide na RTS-ov dnevnik. Dakle, to je veliki događaj. Ovde to nije, kažem, ne zbog toga što su ljudi takvi, već zbog toga što Pirot ima dosta zelenila. Mnogi ljudi imaju svoja dvorišta, svoju baštu, svoj neki travnjak, svoje... Ali ovo je naše zajedničko. Da, jeste, to je zajedničko, ali kažem, ljudi su već na nešto tako navikli i to je njima sad normalno da to postoji. Za Novi Beograd to baš nije normalno, pa kad im se to desi, oni se raduju. Normalno da je ovo nešto naše zajedničko i da je lepo i da se ljudi raduju, ali mi iskazuju toliku radost jer mi već imamo po našim dvorištima tako sređene prostore, ali ovo je što se uradilo i desilo sa parkom na Kaleu, nešto stvarno prelepo i ja se tome stvarno radujem. I što je najvažnije, to je bio preduslov da se nastave radovi na sređivanju kule, to je bila ulaznica da se desi ovo, a kad se tek to desi u toj 2017. tek ćemo onda vidjeti koliko je to... Koliko to vredi. Lepa ideja i koliko to vredi. Osim tog zelenila, generalno ću ga tako zvati, vi to u gradu imate dosta tih zelenih površina, uz sve to
s obzirom da su rađene brojne ulice, sadili ste brojne drvorede, ratujete sa vandalima na Keju kada su u pitanju korpe, smeće i klupe i drvorede i tako dalje, ali istrajavate. Pa jeste, mi moramo to raditi. Bilo bi mnogo lakše, mnogo bolje da se to ne dešava, da neko dođe da nam pripomogne da zasadimo 10 stabala, ne da nam odmogne time što će polomiti 10. Ali šta da se radi, takav je trenutak, ja se nadam da će to da se menja u onom pozitivnom smeru, eto kažemo 132,6 miliona, koliko sam rekao, para ide za kulturu, pa ćemo valjda i to malo promeniti odnos prema nekim stvarima, ali dobro, dešava se to svuda, nismo mi izuzetak, ali dobro je da je taj trend nekako opadajući, da se tako nastavi i da dođemo do jednog trenutka kad se to neće dešavati, ali mi svakako moramo da na tome radimo i mi na tome istrajavamo i mi eto, svake godine, ja mislim da zasadimo 400-500 stabala, sad da li ljudi to baš vidi, da li je to u njihovom videokrugu, da li je to baš ispred njihove kuće ili ne, ali toliko se stvarno zasadi i pridije se velika pažnja tome i nešto što je lepo, ne znam koliko su to ljudi primetili, pa evo hoću da kažem da pogledaju, vidjet će tu razliku. Kada vi napravite novi pravi drvored, evo ulice Danila Kiša, evo ulice Save Kovačevića koja će se... Evo drugi ring. Drugi ring, da, koja će se u proleće, u kojoj će se u proleće raditi sadnja stabala. Kada te ulice sada pogledate, oni imaju svoj profil, oni izgledaju, one liče, deluju kao avenije, to jesu gradske ulice sa lepo sredinim drvoredima. Ono što smo imali, tesne ulice sa onim stablima, prastarim, polutrulim, onako prekrivena ulica, zatvoreni viziri, to ne liči na grad. Ovo je sada prelepo i bilo bi mi drago da ljudi prođu i na taj način pogledaju te ulice. Kada vi sada idete ulicom Save Kovačevića, Ljubavnog mosta, što kažu ljudi, pukla jedna ulica na lepote, na širina. Ja sam je nazvao Avenija. Avenija, tako, ulazite u centar grada, tu će sad biti lepa, pristojna stabla. Tako da, sve to ima, pored tih stabala, zelenila, sve to ima i neku drugu ideju i neki drugi smisao. Čini mi se da je mnogo lepše ovako nego li što je bilo.